Pogledajte, ako partner ovo drži, naravno partner hvata tako da štap deli prostor između nas na dva dela. Ako bi uhvatio sa druge strane, drugačije, onda je potpuno bez veze što drži ovaj štap, jer ja ovako mogu da dođem do njega, kao što ovako može da dođe i do mene. Razumete? Ovako smo i on i ja bezbedni, jer ja ne mogu tek tako preko štafa ka njemu, ali ne može ni on ka meni. Znači ovo je podjednako dobra borbena pozicija. Tok kroz njegove ruke je ovaj. Ovako. Nemoguće je da ovo podignete ovako. Pogotovo ako je jače od vas. Pošto je jedan od pet principa za štap, kaže da je važna ruka na kraju štapa. Ova ruka na kraju štapa uvrne ovako štap na polje, na unutra ovako. Da li vidite? Ova druga ruka uradi isto to. I njegove ruke, koliko god da urade ovo, dovoljno. Kada uradite to, onda povucite na sebe. To je jedan način. Drugi način je kad uradite to, da nalegnete na njega. Znači, kada partner ovo drži, ovako, ovo ne možete da dignete, ali kad uradite ovo, i ovo možete da povučete k sebi, i možete da naslonite na njega. Ovako. Da li vidite? Možete da naslonite ovako na njega. Ajde provjeti. Kada da radimo, treba nam da gurnemo ka njemu. Znači, kada uradimo u momentu hvata ovo, ovako, telo, ne guraju ruke ovako, nego ruke drže u toj poziciji, a telo uđe ovako. I sada, pošto sam ostvario jednu elastičnu napetost u njegovim rukama, moje noge dignu ovo gore. Znači, gledajte, odavde je ovo je 1, telo krene 2 i sada od ozdo moje noge dignu ovo gore 3. Nekako dođete do ovde, znači uradite sve ovo i dođete do ovde. Međutim, ovde vi hoćete da gurnete ovaj deo, hoćete ovim delom da gurnete partnera do ovde. I onda radite ovo. Pošto je sad njegov sokija ovaj, ne možete vi ovako naspram tog toka direktno ovako. Međutim, vama štap pokazuje putanju kuda treba da idete. Šta to znači? Kada ste uradili ovo, znači ovo i ovo, štap je stajao ovako i ako ova kraj... Ne, s ove strane vidite. Znači, kada uradite ovo i kad treba da uđete ka partneru, ovaj kraj ide malo dole. I sad štap stoji ovako. I onda dok dižete noge u putanji štapa, to lako ide. To znači i u ovoj poziciji, kada uradim sve ovo, ako hoću da dignem ovaj kraj ovako, to je nemoguće. Međutim, ako krenem kroz štap odavde i nastavim ovo da uvrćem i ovo, onda ga ja lako dovedem do ove pozicije. Što se tiče bacanja, u ovoj poziciji ovo nastavljam da uvrćem, vidite kako ja mrdam njegove ruke kad radimo, koliko god on čvrsto to držao, ja ovo lako mrdam. I sad u ovoj putanji, po znacima navoda, svučem dole, pri čemu moje koleno odu dole. Vidite. Znači gledajte, odavde je ovo, pa je ovo. Još jedan gledajte. Odavde ovo, pa je ovo. Ovo. Razumete, ne možete da uradite ovo kao što ne možete ovako da dignete. Evo još jedan gledajte. Iz mesta. Ovo i ovo. Znači gledajte. Izgleda kao da ga gurnem ovim, ali ja to ne uradim. Ajde pravite. On se... Bacujete štap, vrh štapa, koji se nalazi s ove strane njegovog tela, na ovu stranu njegovog tela. Jel, ako uradite ovo, vi povlačite partnerovu ruku i on se okreće, i dok vaš štap ide dole, vi ste gotovi. Razumete? Vi morate da držite tako poziciju štapa da on mora da se čuva od tog štapa.
To znači, on se ovdje čuva u šaku. Kada uradite ovo i uđete, on ovdje ne smije pustiti štap. On se ovdje čuva u štapa, a vi ne možete da uradite ovo. Ovako. On se čuva. Logično, jel? To znači, odavde ne smijete da prebacite ovamo, jer će da se okrene. Nego ovo ovako kako stoji, dole. Razumete, jel? Znači još, jel? I naravno dodajte malo još pokret vašim telom. Ovako što. Ajde pravi. Pokrete kao i pokret telom. Tako da u stvari ruke rade male pokrete, ruke ne mogu da ga bace. Baca ga vaše telo, ruka na kraju štapa i štap. Probajte znači u ritmu ovako. Znači kad ga bacite, ide dole, pa ovo ide napred, promjena, pa ova. Znači promjena je ovo, jer vidite, znači ruke mora da mogu da vam klize do kraja štapa i do sredine, nije bitno kojom brzinom. I to je isto, znači odavde, ovo krene napred, ruka klizne, okrenete štap. Ovo krene napred, ruka klizne, ruke zamene mesta, ruka klizne. Mora da možete da uhvatite kraj štapa. Znači ovo nije ovako sa strane, pa ovako, pa ovako nešto. Kako ne može uraditi? Znači ovo je pravo napred, promjena ovdje. Pravo napred, ovdje, menjate poziciju nogu. Znači odavde. Ovako. A kada partner padne, pošto je pao unazad, morate da napravite prostor za napad i vi se pomerite unazad. Znači gledajte, partner pada unazad, vi se pomerate unazad. Partner pada unazad i unazad. Red. Znači još jedno. Partner unazad i ovako. Ajde prve tehnike, znači propustit ćete partnera pa ćete da uradite tehniku. Znači odavde propustite, pa je to. Znači gledajte, idemo tamo. Odavde propustite, pa je to. Ajde ovako, kada moji zglobovi, moje šake urade ovo, da ima dva načina. Jedan način je da krenem telom ka njemu i da ostvarim elastičnu napetost u rukama i onda ovaj kraj krene dole sa mojim kolenima, onda krene gore i onda je bacen. Znači u ovoj poziciji, pošto ovo ne mogu da dignem, uradim ovo, krenem telom u njega da ostvarim napetost, kolena krenu dole i ovaj kraj štapa krene dole, onda kolena krenu gore i sad se dalje dešava ono što se dešava. A rekao sam kada partner drži, drugi način da ga pokrenem je kad mu uradim ovo, kad mu izvrnem šake, da ga povučem ka sebi. I sad u ovom drugom načinu što sam pokazao treba ovo da iskoristite. Znači, opet je ovo, povučete ka sebi i ovaj kraj krene gore. Zatim ovaj kraj sa kolenima krene dole i onda je isto. I u stvari sad ga bacam malo, kako bi rekao, bočno. Znači, gledajte, treba odavde uradite ovo, ovo i tamo. Ajde projekt. U principu, ako sve uradite kako treba i ako partner ne drži dovoljno čvrsto, da drži samo tako da se čuva, onda možete ga bacite, a da ne naslonite štap na partnera. Međutim, ja preporučujem da vi naslonite štap na partnera, bez obzira koji je način. U prvom načinu, ovdje sam naslonio štap. I ovdje ga ja guram telo. Ne guraju moje ruke, ruke ne mogu da ga, ne mogu ga guram. Ali ako ostavim ruke i krenem telo, ja ga lako guram. U ovom drugom načinu, ako neće da ide, neće. Znači kad uradite ovo, ja ovdje naslonim opet štap na njega. I opet moje telo ga izbacuje prvo iz ravnoteže, prema što štap krenem da spuštam kolenima
u smeru kako štap pokazuje. Znači, gledaj, kada je bio način da ga vratimo odakle je došao, izgledalo je ovako. Vidi, i onda je bila proba. Sada kad ga propustim, ja ga opet namestim isto. Da vidite. Samo što ga sad izbacim tamo. Vidi, kako ga izbacujem. I kad ga izbacimo, je kolena idu dole. Odavde uradite ovo. I uradite ka sebi. A onda ovaj kraj krene gore, kad ovaj kraj krene gore, ovaj kraj krene dole. Drži drugačije. Gledajte. Uradite ovo i ovo da on malo krene. I kad on malo krene, ovaj kraj krene gore, ovaj kraj krene dole. Zatim moja kolena krenu dole, sa ovim krajem ovaj kraj krene gore. Gledajte još jedno, odavde. Ovo i ovo. Druga strana, gledajte. Ovo i ovo. Ajde, pa evo. Ajde, još jedan ja ovdje pravim, onda ti. Ajde, onaj prvi način, vrh štapa je morao da ostane sa ove strane partnerovog uva i glave. I onda ste spuštali kako štap pokazuje kolenima i ovo dole. Znači, u ovom slučaju, kad drži ovako, vrh je morao da ostane sa ove strane. I naravno, pošto ne možete da spustite vrh, to sam objasnio, odavde kad izbaci telo, spuštaju kolena, kako štab pokazuje. U ovom drugom slučaju, opet, znači kada uradite ovo, ovo mora da ostane sa ove strane, ovako. Jer ako prebacite na ovu stranu, on se okreće ovako, razumete? Ako uradite ovako, ovako i ovako, on se okreće, to je normalno. To znači, ovde, dovedete ga na osu, izbacite izdanu teže i dole. Znači, još jedan, gledajte. Sluši, ovde. I dole. Ajde, pa je. To je prvi način. Drugi način izgleda ovako. Znači, propustite, spustite. Propustite, spustite. Propustite, spustite. Propustite, spustite. Propustite, spustite. E sad, znači sa partnerom ćete probati jedan i drugi način, znači skretanja, partner dolazi. Prvi način. Drugi način. Podjednako smo bezbedni i on i ja. Znači, obojica možemo da ekstenziramo kip. Međutim, kad dođe sa druge strane, ovaj štap postaje besmislen. Zato što ja njega mogu da dohvatim, ali može i on da dohvati mene. Tako da ovaj štap nema nikakve veze. E znaš, šta je problem? Od tehnika štapa nastale su tehnike hvata sa dve ruke za jednu ruku. Znači, ako uhvati ovako, kao štap, onda ja ne mogu tek tako preko moje ruke ka njemu, ali ne može ni on tek tako preko moje ruke ka meni. Ako uhvati drugačije, ja mogu lako da ga dodirnem. Zato je ovakav drugi hvat potpuno besmislen. Pošto su tehnike ovako hvata za ruku nastale iz tehnika štapa, pošto je tehnika štapa koju ste probali ova, gledajte, ovako, tehnika sa rukom izgleda ovako. Znači, ostavit ćete štap, probat ćete ovo,
stranu, ovo na drugu stranu i probat ćete ovo na jednu stranu, to je ono kad propustite štapom, i ovo na drugu. Pravačena ruka koju partner hvata, to je u stvari ruka koja se nalazi na kraju štapa. Sjećate se, jedan od pet principa za štap kaže da je važna ruka na kraju štapa. Znači, probat ćete ovako, pa sklonite štap, pa druga strana, pa sklonite štap, pa opet ova strana, propustite, pa sklonite štap, opustite pa sklonite.